Ćao svima, evo su Games Product i danas toliko duge čekane trke sa Insaneom. Nisam, zaboravio sam snimiti uvod kad smo išli snimati, ali eto, uživajte u klipu. Ja ću opet moga zlatnog Zentorna. Oh, nema ovdje Zentorno. Nema, ovdje samo neki, ja imam samo jednog. Pa jednog samo, da. Idi samo redi. Ovi samo boju i to je to. Ups, continue. Ajmo. Ready i to je to. Ja, trebao sam pare na tebe staviti. Što na mene? Pa izgubit ću. Ajmo sad. Izgubit ću. Jao, ko je ovo auto? Dobra boja. Ja? Dobra boja. Ja sam dobio... Jao. Oh. Šta je ovo? Ovo je gore od vlade. Jaj, promašim te. Raketama se koristiš. Jao, da u banderu. Gdje ovdje ti jebote? U banderu. Sad si izuz dobro turbo. Goto si, to je to. Ja tamo skrenuo po turbo da idem. Kad ono došla raketa prije turbe. Gotovo je. Evo, sad ću uzeti turbo, neš me ubiti. Kad si ošao daleko. Ja sam promašio cijeli checkpoint. Znači DNF ti ne gine. Znam. Pa ne mogu ja igrat sa ovakvim lošim autima i tim. Koliko stavio kogu? Pa ja isto imam loš. Pa nema veze, ti si profesionalac. Ti si to prvi level, ja 11. A dobro. Bićeš i ti. Pa ne... Ako dugo igraš GTA. Ako budeš igrat dugo GTA. Slabo ga, ja igram, ja predržam ovak sam kad snimam i to je to. Ti si ti ošao. Ja sam otišao, došao ću te. Neee! Ovo ne može da koči suncati. Pa ne može. Gledaj si ti čoveče. Pa daleko. Pa ja tebi stignem za krug. Kaj je dva kruga? Nemam pojma, ja mislim da je dva ili point to point. Mislim da je point to point. Pa ovaj moj ne zna kočit. Sunce ti ovo u krivinama, znaš kako ide? Pa leti i ode. Ja hoću skrenut, on ode ravno, a kad da hoću ić ravno, on bi skrenu. Ajmo. I joj. Jaaa, a se okreće sunce ti. Pa da. Ne može bi spraviš uopšte. Pa nema. Ček, jesi ti završio? Nisam još. Znači, pa ne, nek pitam ako ima dva kruga da li si završio prvi krug. A, nisam, znači point to point. Da. Ajmo. Koliko je ovo dugačko? Ne znam ni koliko ima. Neće ti više trke birat, neće ti više trke. Nećeš. Jao. Pa preću peške, brate, bit ću brži nego ovako. Pa da. Mogu bi ja... Evo ga cilj. Uop! Prošao. I joj. Sad ćete vidjeti mene. Znači DNF. Profesionalac kako vozi. Ajde. I joj. Ajde vidimo. To je to. Zabije se u auta i to je to. Imaš 15 sekundi. Ma nema šanse. Ja ni ne vidim cilj na karti uopće di je. Nema, daš koliko imaš tima di još tamo. Preko tog mosta pa imaš još. Pa dobro, onda nema potrebe za žur. Pa moda laganina. Pa polako. Izađi iz auta. Eto, tako. To je to. Tamo ostaju ležati na podru. Znači, šta ti piše sad? FND. To dobro? To kako nije. Dobro. Šta ti piše? Meni? Da. Evo sad upravo vidiš. Sad vidiš. Sigurno. Loser. Možeš sad da biraš odavde koju hoćeš mapu, ako hoćeš. Idi enter samo. Okej. Ako nećeš nijedno odavde, možemo free mod. Pa neću odavde. Dobro. Ja nisam uopće gledao auto koje sam stavio. Pa tek sad. A da, auto vam nisam gledao. A dobro. Dobro je. Dobro. Zentorno. Ja ću te 20. Ajde. Neki crni, slavlje nije bitno, pošto... Evo, ja ću dam... Čekaj, ne mogu. Zašto ne mogu tebi da dam, da se kladim na tebe? Pa valjda nisi to navesti.
nemam gnijanja na tebe. Ajde. Ja stavit 200 na sebe. Koliko, 200? 200. Pa ne smijem puno ulagat, ne smijem puno. Dosta je. I kad bi to osvojio, to bilo da imaš dva kruga. Dva kruga? Da. Ja. Pa malo da se navosiš. Ovo nisam igrao. Nisi? Da. Svaš igrao. Ma nije pretjerano dugačka mapa, osim što je Wall Ride, ali do Wall Ride-a nemaš ništa pretjerano puno, ili meni daj. Zašto meni? Ajde bre, što se ne uključuje ovo, evo. Da, na, kad nisi ja imao boost. Ja sam imao boost. Da, ajde, meni... Jo, promašio sam checkpoint, promašio sam checkpoint. Promašio, hej jo. Da. To je dobro. Neee. To je dobro. Jooo, nemo ride. Pa veliki. Jooo. Jooo, imam boost, imam boost, imam boost. Stižem te, stižem te. Nemoj. Ako stižem padaš te. Ti padam oba dvojica, zabit ćeš se u mene. ne, ja sam sad sko... Ne! A, ispao si, ispao si. Daj, koliko sam glupost napravio. Ubrj, koliko je dugačko ovo? Pa dosta. Oooo. Ajmo, ajmo, gaz, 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 gaz. A, sam se sad zeznao. Sad ćeš me dobit 100%. Misliš? Da. Ne! Posto pred cilj! Posto. Nije cilj. Posto pred cilj. Ne pred cilj, nego pred checkpointa. Ne mogu da verujem, jebote. Sad sam i ja pao. Odmjeno. Ja se ono poveselio, ti pao i onda i ja pao. Jo, ne mogu da verujem, brate. Ja mogu. Na glupost. Ajmo sad. Ajde, možeš. Jo. O, ne. Gubim kontrolu. Ja sam uključio boost i izgubio kontrolu. To sam ja mogu. Ajde, ajde sad. E, pazi sam pred kraj, da se... Pa ja neću ni pričati, ja čim počnem pričati, ja odmah... Evo, uspio sam. Sad se vraćaš opet na isti. Uje. Pa da. A da, samo sa druge strane. Nije sa druge, isti Wall Ride. Isti? Isti, isti. Tako da se možda se i susretnemo. Susretnemo. Da. Uuuu, čekaj da spremim rakete onda. Nemoj. Iii. Evo ti se, a jesi pao. Gde ti prođe jebot? Pa ja. Gde treba stu, a? Pa da. To je Wall Ride ono u krug. Aaaa. Evo me. Joj, kako kontra sa zeznuto jebote. Zašto? Zeznuto mi, brate, nekako. Ček, ja sam pripremio raketa. Stranu. Ika nisam na ovu stranu vozio. A, ne, beži! Ne. A, daj. Zeznula ova kosina, pa onda zato. Ajmo. Gas. Uje. Uključio sam turbo. Uključio sam turbo, evo ga! Pa imaš ti još jedan krug. Jooo... Još jedan? Pa da. Dobar, teba će opet dobiješ DNF. Pa neću. Pa hoćeš? A, valjda neću. Valjda ćeš se zeznut sad kad se budeš vraćao. Ehe, to teško. Pa kako si se sad zeznut? Ehe. Dobro, sad si... To se dešava u jednom u milion godina. Ma to je zašto, tek si sad išao upamtit mapu i to. Evo, vidiš. Pa znam ja to. Ajmo sad. Evo idem ponovno na Wall Ride. Vidim i je. Sam s druge strane. Sad ćemo se sudaritnemo opet. Pa sad ću ja sudarit u tebe, sam da ne prođeš. Ako uspijem. Neću, bez veze mi to. Ajmo, gaz. Čekaj, uzmem rakete. E, ne, ja sam promašio rakete, ja uzmem boost. Čekaj, imaju ovdje rakete. O, dobro. Evo si... Aaaa, isto, si ti poginuo? A, nisam, ja sam pao u vodu, ali nisam poginuo. Jaaaa. Ispalio sam ja rakete isto. A ja nisam poginuo. Ja, jesam. Ali sam pao u vodu. A, daj. Ode ja dole. Oooo, evo ga. Tek, idem. Moram rakete opet pripremiti. Idemo. Spremio sam rakete. E, ja nisam. E, nisam, ja sam ih ispalio. E, dobro. Ouu, ne. Aaaa! A nije sad samo ove tu što su bile ono, taman ispred tebe, te sam išao kupit. Opa.
Ma nema šanse, ovo DNF će isti. Isto, a? Ma da. Hoće da te sačekam? Ne trebaš. Samo ja DNF volim dobiti, to je lijepo. Što, lepo je to. Lepo je kad neko voli to. Pa da. Aj, pao sam. Ajmo sad. I tebi bi trebalo biti lijepo kad dobiješ DNF, ti ga često ne dobiješ pa zato. Ne znam ni kako izgleda to beš. Pa piši ti DNF. Ja ću tek sad prvi krug da završim. A ja završavam drugi. Pa znam, pa zato ti kažem DNF. A dobro, mora i to neko. Pa dobro, pa mora. Mislim, glupavo ono prvo drugo mjesto. Pobjednik i DNF i to je to. Da. To je. Ajmo, bus. A ti se vraćaš, vidim. Za malo, a? Nisam te iskužio, tek u zadnji tren i onda se stisnu pa šta bude da... I sad pokupim rakete kad ne trebam i ode ja u vodu. Ja sam završio. Jesi? Jesam. Odlično. Ajde, vidimo sad. Pa, prolazim 100%. A dobro, imaš 5 sekundi, imaš vremena. Pa tamo, ono, odem tamo, vratim se... drugo mjesto, ajde. I to je to. To je to, ajde, imaš još 5 sekundi, to je to. Pa tamo, bez problema. Znači, prije sebe umisli... Evo, neko je napisao, ne DNF jebote. Pa nema vez. Neko napisao FND, kao... FND, to je to. FND. FND. Ne. Dobro. Tešta. Dobro, e. Bar dobe ovaj... RP ovaj, bar to malo skuplje. Čekaj, sticky bombe su tek od 21. ili 19. Ne znam. 19. Dobro, ti to davno prošao. Šta je bro? Ne znam vozit. Ah. To ja najvjerojatnije ne znam vozit. Znaš šta da uzmeš ovaj buzard? Helikopter, on ti najbrži. Buzar, gdje je taj? Aha, evo ga. Nego, uspio. To je prvi koji je bio. I ajmo, redi. Opet nisam stavio na tebe ulog, ne mogu. Jo, kako se to voze? Ajde, brzo, tutorial, kratki napravi. Da, numeričke brojeve ovo. Kako? 4, 6, 8. Petica si na gore, osam da je na dole, onako kura na dole. Ja. Čekaj malo. I na W, drži W. Da. Ajde. Čekaj, ja odoh u suprotnu stranu. Čekaj. I ja, kako se ovo vozi? Ne, ode ja u vodu. Otišao si ja. Čekaj. Čekaj, stavi ovdje na krugovi ili? Šta? Stavio ovo point to point ili krugove? A nemam point, nisi ti stvarno gledao. A tak sve jedno, pa on meni ide iza, ne naprijed. Kako iza, drži W i osmicu. A sad 500 ga podižeš malo gore. Aaaa. Na numerički. Pa sad mi to kažeš. Pa rekao sam ti odmah. Pa nisam vam skužio. To je nešto drugo. Joj. Ma džaba, ja prođem prvi point, ovdje ja uvodim. Nemam vreza, bar sam prvi prošao. Ovo, znači, čim sam ovaj jedan prošao, to je već uspješna epizoda. Pa da. Ajmo. Ja vidim ovdje da samo padaš. Ja? Ne, ma sad ne padam. Slušaj, sad se zabio za gradu, ali nisi crkao. Ajmo. Prvi put ovo u životu ulazim. A nisam ja ovo biro, ja sam biro ono, brate, nego su ovi drugi ušli bili i sam opet izabrani. Ne, no, ne, nije, nego ti si ušao na ovu za helikopter, onu drugu. A ti si još skroz onu desu. Pa da, vamo gdje su automobili. Ma ne znam. A ti si ušao ovdje desu ma, helikopter. Ma vidiš na video šta sam stisnao, ali mislim da nisam. Jes, jes. Ne, ves. Dođe mi na isto. Drago ovdje tamo. To. Znači 3 DNF, a? A ne može ni to sa... Dobro, može. Znaš na kog misli. I...
Pa ti sam ja ošao. U drugi krug je. Da, stavio sam dva kruga da sam znao da je ovo ne bi stavio. A te si ti, ja tebe ne vidim uopšte. Ma ja sam ti, sa što ti me ne stići? Nemaš tim problema, susižeš me 100%. To ne, on znam. Ma si blizu ti završiš prvi krug? Pa ja ne znam, di, ne vidim, ova, mislim, ne znam, ti smo počeli, negdje tam kod vode. A, vidim ti sad na mapi, vidiš ti mene? Vidim. Plavi se. Dobro, sad si uvežbao. Sad se uvežbao, džoba kad ja promašim checkpoint. O, de, oliki krug promašiš? Ne možeš tačno kroz njega da prođeš, ono? Pa nema, pa ne, znam da ne moram točno kroz njega, ali promašim ja i tu. Evo. Evo, jesi ti rekao da ćeš me sustići? Čekaj. A ja niste ni vidio, gdje si? Tu sam. Ajmo. Idemo. Pa ti... I... Ja pao na zgradu, faktički sam ga lijepo parkirao. Dobro, nisam baš ni lijepo parkirao, dobro. Ajmo. Ma jok, ovo nema šanse. 3 DNF-a, to samo ja mogu. Naslov, 3 DNF-a. Upravo tako. To samo ja mogu. Onda će samo biti ovako. Ne znam koji bi komentar mogao biti. Ne znaš igrat, ne znaš vozi. To, sad mi je pak i eksplodirao. A dobro, to tek se učiš, brate. Nisam ni ja znao. Trke znam ovako voziti sad. Profesionalno, baš i ne. Ništa, samo ću, ja sam prošao. A dobro, sad ću te na fa. Gledaj kako ja vozim. Uči i gledaj. Ajde. Čekaj. Sad ću ti pokazati. Sam sekundu. Faktički sad, znači to i idemo to. To je. Ajmo još jednu sljedeću. Šta? Još jedan. Ajde. I, pa ti sam ja... A dobro. Kakav profesionalizam. Evo da će to biti sljedeću četvrtu TNF. A neću četvrtu. Ajde. Četvrtu ću bar... E sad. Ajoga, FND. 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 Napiši 3 puta ili 4 puta FND. Ne TNF. FND. 3 puta će biti. Dosta 3 puta. Ajde. Znači sad ja biram. Ovo si birao ti. I to slučajno. I to slučajno. Sad ću ja nešto slučajno. Ajde. E, sad ja... Sad ću pazit di stisnu. Ovo, ajde. Tu, ajde. Znači... Evo. Tu sam stisnu 100%. E, jesi. Ajde. Sad jesi? Sad jesi. Malo prije nisam. Staviš ovako, ono... Jedan krug dosta. Dosta, ajde. Dosta. Za ovako... Stavi GTA. Restart. E, nisam sad... Mogu se vratiti iz... Mogu. Ne mislim da možeš. Mogu. Ja, jes. Ajde. Ajde. To. I idemo. Pa ko sad tebe sve ovo puno, kod mene to sve napola. Nije ni napola. Ovo sa strane. Pa, pa dobro, pići ti kad ovo igraš. I jop, kak se, jese. Šta je? Ja ću za motor. Pa i još najvratnije motor, pošto je brži. Ajde. Kad bi ja imao motora. Da, ja nemam motora. Onda ću uzeti nešto što je najbrže. A to je ovo. E, ne, o, čekaj. A sad ja ne mogu. Ja. Bira drugi. Ne, trebao sam pinki boj. A možda crvena donesi sreću. Moguće je što? Crvena kažu da je na radost. Da, da. Na radost. Oh. TNF. Jao, ti sad, ti ta, samo da me čukneš, ja ću padne s motora. To i, pa zad sam i uzao auto. Aaaa. Al džabe. Sasvim si zezno, pošteno. Pa taj tvoj motor skače ko klokan. To jest ko kengur. Ko, kako više voli. Ja. Ajmo sad. Op. Ko stavi ovaj tu kamen ovdje? Da vidimo da ćeš dobiti četvrti DNF. Neću. Ajde, potrudi se. Potrudit ću se. Ako... Potrudi se da dobiješ. Ne. Da ne dobijem. Da dobiješ, da dobiješ. Da ne dobijem. Da dobiješ, da dobiješ. Ne. Aj ti jedan DNF. Aj, ja. Uuu, je, evo ti koliko prepreka ima ovdje. Evo, ja sam prošao. Šta je, što
si gotov? Šalim se. Dobro, ja još gledam, pa ne piše dole. Ja mislio da mi izbacilo, ono, da ti izbacilo i mene i tebe. Oooo... Čekaj. Si ti blizu? Pa nisam. Pa nisi? Pa razbijam se samo. Evo, prošao sam. Odlično, ja neću. Pa bar neko da završi utrku. Trebali smo mi uzeti da ti snimaš ekrana samo kao moj facecam, kao da. Kako si izgubio i to. Dobro, imaš još 10 sekundi. Taman da ne stignem do cilja. Ajde, vidimo. I ti ja od... I ovu. Pa ni ne vidim cilj. Nemaš, a? Pa nada. Aj, opet. Naslov 4, staviš 4, onda stavi, napišeš lepo puta FND. To samo ja mogu. Ko se crta V, ko se crta insane. To je to. Da ti lajkam trku kao ono, dobro, free mode, to, to viđenja. Sad, ja ću vježbat za idući put. Može. Znaj da ću vježbat. I da ćeš izgubit idući put, da ćeš ti dobit bar jedan FND. Može. Barem jedan. Ja ti želim sreću. Dobro. Ajde. Ja ti želim sreću. A navodnici? Nema to navodnici. Zato ti nisi htio facecam da snimaš kao navodnik. Da pokazaš ono, pobjedit ćeš. Nije, ima dugo da se uploaduje moj facecam, moj facecam ispadne po giga i nešto. Pa šta će toliko? Po toliko mi ispadne uvijek. Pa dobro, pa smanjiš ga malo. Ljudi, hvala na gledanju ovog klipa i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!